Danas, sada ćemo pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Počinjemo sa Blicom. Blic na naslovnoj strani, razotkrivanje misterije, analiza uma dečaka ubice. To je glavna centralna tema današnjeg Blica. Takođe, predsednik Srbije kaže bit će ispunjeni svi zahtjevi roditelja iz osnovne škole Vladislav Ribnikar. Idemo dalje. Srpski telegraf, preokret na frontu, šef Magdara predaje Bahmut da bi pobedio Putina. To je glavna tema u ovom dnevnom listu i predsednik Vučić kaže naš skup je ujediniteljski. Opozicija ponovo maltretirala građane, tako navodi ovaj dnevni list. Blokirali gazelu, šutirali automobile. Informer na naslovnoj strani, ubica iz Ribnikara ostaje sam u ludnici, Kostina porodica odlazi iz Srbije, roditelji Koste K najverovatnije će se sa ćerkom preseliti u inostranstvo, psiholozi i kriminolozi veruju da je to najbolje i najbezbednije rešenje. Najstrašnije nasilje opozicije, blokirali autoput, maltretirali ljude, a to je kao borba protiv nasilja i to je također na naslovnoj strani Informera. Alo? Pokušali da zapale srpsku školu, Kurti čini sve da zaplaši naš narod. Luksuz zamenili ćelijama, saslušani pripadnici balkanskog kartela, sakrili u burad 3 miliona evra. Pored silnog naoružanja, policija u jednom šteku pronašla 3 bureta koja su bila zakopana ispod poda. U njima je bilo sakriveno 2,7 miliona evra u kešu, milione dali na kola i satove. Vesti, sprema se teror nad Srbima, u Kvinti se pravi naivni, jer ponekad ima je i 3% izašlih na izbore legitimno, kaže predsjednik. To je glavna tema u ovom dnevnom listu. Danas na naslovnoj strani Srbija stala na 2 sata, nekoliko hiljada građana na protestu Srbija protiv nasilja u Beogradu. To je glavna tema u ovom dnevnom listu. Kurir na naslovnoj strani, žrtva masakra u Mladenovcu, čudom preživela, neveni V za bioničku ruku, treba 50.000 evra. To je apel koji dolazi za pomoć ovoj devojci koja dolazi sa naslovne strane dnevnog lista Kurir. Devojka iz Dubone teško je povređena u masakru koji je počinio u B. Amputirana je leva podlaktica, a već je imala niz operacija i ugrađena joj je šipka u nogu. Predsednik Vučić kaže prihvatit ćemo svih 7 zahteva Saveta roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar. I mi danas ovdje imamo roditelje iz te škole pa ćemo razgovarati o ovoj temi sa njima. Politika na naslovnoj strani i više od 10.000 ljudi na protestu dela opozicije u Beogradu. Blokiran autoput, traže se ostavke. To je naslov u ovom dnevnom listu. Predsednik Vučić kaže Kurti sprema teror i potpunu okupaciju. Novosti na naslovnoj strani, ubica đaka na posmatranju, smiren i ubeđen da će uskoro na slobodu, nije mu propisana terapija, nema primedbe na uslove u kojima boravi, procenjuje se da li je opasan po okolinu, ali sigurno se neće vratiti normalnom životu i tom temom ćemo se baviti mi ovde danas. Biće tu Darija Kisić, ministarka za brigu o porodici. B92.net, predsjednik Vučić kaže država će prihvatiti sve zahteve iz Ribnikara. To je centralna tema na portalu B92.net i telegraf.rs. Ivanu otac ubijen pred očima, sestra zlostavljana, a onda je ostao na ulici. Sada mu je život za noć promenjen. To je glavna tema na ovom portalu ovoga jutra. Mi štampu prelistavamo sa urednikom političke rubrike u dnevnom listu politika, Bojanom Bilbijom, i sa glavnim i odgovornim urednikom srpskog portala, Dejanom Vukelićem. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli, hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Hvala. Bilo je raznih dešavanja proteklih dana nakon ove tragedije koja se dogodila u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, potom i u Mladenovcu i Smederevu. Imamo ovaj upliv politike, tako da kažem, u
ovu, nažalost, ove dve velike tragedije. Pa evo, kako vi vidite to? Ja ovo više ne vidim ni kao upliv politike u to. To je bilo u početku. Ovo što se desilo juče, sinoć, nikakve veze nema sa tragedijama i zločinima koji su se nama desili. Oni su iskorišćeni samo za kao povod, politizovani, i ovo je sad neka potpuno druga priča koju smo već gledali kada su bili protesti zbog litijuma, zbog korone, zbog koje čega. Svaka moguća nesreća, nepogoda koja pogodi Srbiju, poput poplava, ne znam, 2014. Znači, sve se iskoristi za politizaciju i to preraste u političke mitinge koji imaju samo jedan jedini cilj, da Aleksandra Vučića fizički uklone sa vlasti, pošto to očigledno nije moguće na izborima. Je li vas to iznenadilo što ova tema nije prošla bez te politizacije? Ne mogu da kažem da me iznenadilo, ali možda sam se, da kažem, negde nadao da je ovo nešto što neće biti politizovano na taj način. Ja tu imam samo jedan, da kažem, pokazatelj važan. Vi ste sad pročitali kad ste gledali naslovne strane, vlada Srbije recimo usvojila svih 7 zahteva roditelja dece koje idu u ribnikara. Dakle, to su razumni zahtevi, to su ljudi koji su najpozvaniji da kažem, uđu u neki dijalog sa državom oko toga šta može da se učini na poboljšanju bezbednosti naše dece. A s druge strane smo videli sinoć jednu u nekim momentima karnevalsku atmosferu sa alkoholom, sa igranjem i tako dalje. I sad moje pitanje za sve je da li vi možete da zamislite bilo kog, ne znam, roditelja iz te škole, bilo koga koji je izgubio nekog dragog u ovim zločinima, kako učestvuje na ovom mitingu juče. Ja ne mogu da budem iskren i to vam je dovoljan pokazatelj da ovo nikakve veze nema sa tim što nam se svima desilo, da je to davanje pijeteta žrtvama, iskazivanje nekog građanskog jedinstva. Svi bismo bili tamo. Ja bih prvi bio tamo kao otac dve ćerke. Da, naravno, svi smo protiv nasilja. To je logično da smo svi protiv nasilja. Znači, to nije sporno. Ovo je jedna onako mučna politizacija i ja zaista ne znam šta bih drugo rekao. Apsolutno nije bitno šta je povod. Znači, o njemu se priča jedan dan, igra se na tu, da kažem, kartu pojačanih emocija kod svih ljudi, tu tuga, bes, ljudi su sa tim emotivnim nabojem često podložni manipulacijama i vi njima, da kažem, prodate tu priču da je to zbog toga, a onda ih iskoristite za nešto drugo. Šta ste videli juče? Kome je potrebna ovakva vrsta sada? Da, opet se koristim tu reč politizacije ovih velikih tragedija koje su nas pogodile. Pa video sam dosta dramatike i sa jedne i sa druge strane, i sa strane vlasti i sa strane opozicije. Dramatizuje se ceo taj slučaj kao da nikad nismo videli 10.000 ljudi u Beogradu da protestuju, da šetaju. A sa strane opozicije sam uz to sve video još i dosta patetike, demagogije neke. Oni su već odlučili praktično da je Vučić smenjen i da je gotov, da on samo treba da pokupi stvari, da ga neko obavesti, da pokupi stvari i da napusti kancelariju otprilike. Mislim, to tako ne ide. To je prosto... Ali oni, najgore svega što oni, ne samo što sami sebe zavaravaju, oni valjda i znaju da je to tako ne ide, nego građane prosto zavlače i dovode ih, vidite ovde na slikama, dovode ih da krše zakon direktno. Pa jeste, za blokiranje autoputa je zakonski predviđena kazna po zakonu, dakle važeće im je do 3 godine zatvora. Dakle, svi ovi ljudi su prekršioci zakona i čine jednu vrstu i nasilja. Ali niti su organizatori skupa ih na to upozorili, a dužni su bili da ih upozore, da ipak to što će raditi je kršenje zakona. I ne treba sumnjati, svi tu ljudi snimljeni sa kamerama MUP-a, mislim, to je po službenoj dužnosti se radi, ali niko to nije ni rekao. I kao i sami ti organizatori koji su bili na čelu tih kolona, koje krše zakon, koje čine nasilje, boreći se protiv nasilja, navodno, a čini mi se, kao što je Dejan rekao, da
praktično o toj deci nesrećnoj pobijenoj njihovim porodicama najmanje da je bilo uopšte i... Da. Ono što je interesantno jeste da su ti roditelji, zaista to sam videla da je juče rekao i otac Alekse koji se ubio, dečaka Alekse koji se ubio 2011. godine, on je rekao juče jednu rečenicu koja... Ja se apsolutno slažem sa tim. On je rekao da su ti roditelji koji su najviše pogođeni zapravo i koji su pretrpjeli to što su sve pretrpjeli i izgubili što su izgubili, da su oni pokazali najviše razuma, da su najrazumniji, najsavesniji, da se nekako ponašaju u ovom haosu potpuno razumno, staloženo, mirno i ovi zahtjevi koji su oni iznali su sasvim logični, normalni i apsolutno se u njima vidi da oni zaista brinu samo o... Evo još jednom da ponovim, ne znam da li možete njih da zamislite u ovoj masi. Zato što ovo što smo gledali juče i što smo gledali prethodnih dana je suštinski nasilje, pripremanje nasilja i pozivi na nasilje. Kako ljudi koji su u jednom užasnom činu besmislenog nasilja izgubili nešto najdraže, mogu da učestvuju u nečemu što promoviše nasilje. Mi smo sinoć, mi smo sad na našem portalu, srpskiportal.rs, pustili ovaj jedan snimak, to se čulo sinoć na jednoj od televizija koje su direktno prenosile ovo. Mi smo opet čuli poziv na ubistvo Vučića. Ono čuveno, sad već da kažem, ko potpiše njega ubiše. Imali smo pre neki dan poziv Milovana Brkića, urednika tabloida, da se Vučiću otkine glava, da deca, čiji su, ne znam, drugari, žrtve ubistva vatrenim oružjem, uzmu puške i da puškama uklone fizički Vučića sa vlasti. Ovo juče što smo gledali je nasilje nad građanima Beograda, nad građanima Srbije, nad svim ljudima koji prolazi tim međunarodnim putnim pravcem. Vi ste videli, juče se hitna pomoć vratila, nije mogla da prođe. Pa nema krila da preleti. Osim toga, tu je bilo sigurno u onoj koloni automobila ljudi koji su možda bili u teškom stanju. Daleko bilo, ne daje Bože, možda je neko umro zbog toga što nije mogao da prođe. Razumete, to je vrlo jasno i ovo juče je prvi akt nasilja, ne više verbalnog, nego ovo je bilo fizičko nasilje nad Beograđanima. Ja se nadam da to neće eskalirati, ali kako sada stvari stoje... Razumete, znači tu je reč i o političkom nasilju. Vi ste juče videli oni sad, da kažem, to predstavljaju kao neki veliki broj ljudi, pa onda u Photoshopu dodaju, pa Dragan Đilas objavi photoshopiranu fotografiju sa nekim dodatim ljudima ispred Skupštine. Znači, sve ide ka tome da se opet putem političkog nasilja promeni vlast u Srbiji. Znači, niko ne spominje izbore. Kad neko spomene izbore, oni kažu ne, mi nećemo na izbore ako je Vučić kandidat. Znači, oni hoće da biraju kandidata, one druge strane. To je političko nasilje. Traže zabranu medija. To je također vrsta političkog nasilja. Sve što se dešava ovih dana, što je u početku bila politizacija, sad više nije ni to ovih gnusnih zločina. Ovo je sad potpuno odvojena stvar. Predstavlja, to su sve aktovi političkog, verbalnog i od juče i konkretnog nasilja. To nikakve veze nema sa žrtvama i sa onim što nam se desilo. Sa tim ima veze ono što je država uradila. Donela konkretne mere, stavila policajce u škole. Ja se osjećam sigurnije i bezbednije zato što su sad dva policajca u školi moje ćerke. Ja se osjećam bezbednije kad znam da je 10.000 cevi predato. Razumete, to je potencijalno 10.000 spasenih života. Da, videli smo da je jedan tekst pre nekoliko dana, čini mi se, u Guardianu, da je Srbija odmah preduzela snažne... Kako ne? Znači, Guardian koji, da kažem, sigurno nije nama naklonjen, to je više puta pokazao, je pohvalio reakciju države. Takođe, najveći australijski portal pre nekih 7 dana je pod naslovom Srbija postidela Ameriku. Znači, to su mediji sa engleskog govornog područja, da kažem, anglosaksonski, i njima je ta tema vrlo važna, znači oružje i masovna ubistva zbog Amerike, u kojoj se od početka godine desilo 200 masovnih pucnjeva. Da, oni imaju u proseku dve masovne pucnjeve dnevno.
desetine i stotine žrtava masovnih ubistava i oni taj problem nikako ne mogu da reše zbog one njihove NRA, nevladine organizacije, udruženja vlasnika oružja. Taj lobby, industrija, oružja. Drugog amandmana, da svako ima pravo na oružje, da svako ima pravo da ubije nekoga ko izvrši taj trespassing i tako dalje. Znači, oni ne mogu sa time da se izbore. Srbija je za dva dana donela konkretne mere koje su počele da daju rezultate. 10.000 komada oružja je predato. Do sad verovatno i više. To je više nego u svim prethodnim akcijama. Verovatno su ljudi sada shvatili ovo što se desilo je sigurno ljudima na neki način ogadilo oružje i vlasnicima legalnog oružja i vlasnicima nelegalnog oružja. I ja sam dosta mišljenja čuo ljudi koji su vlasnici legalnog oružja da će oni da vrate to oružje, da više ne žele da imaju oružje, te vratit će te dozvole. Znači, to su konkretne stvari. Ovo o čemu sad pričamo, nikakve veze nema niti sa zločinima koji su se desili, niti sa suočavanjem sa tim zločinima, niti sa pokušajem da se, da kažem, pomogne i državi i celom društvu i svima nama da se to više nikad ne desi. Bojene. Molim. Da, pa kako vama to sve izgleda sada? Pa rekao sam na početku kako mi izgleda previše drame, previše mnogo buke, ni oko čega da je nekome... Mislim da se ponovo vratim tamo gde ste me prekinuli, gde sam počeo nešto pomisao. Da je nekome stvarno stalo do te dece i do te tragedije da izraze bol i žalost. Pre svega ne bi se to tako sve odvijelo, ne bi se išlo na blokadu saobraćajnice, se maltretiraju ljudi da ne mogu da ide. A kako vam izgleda ovaj zahtev za smenu Gašića i Vulina, ministra policije i direktora BIA? Znate šta, to je sada već jedna sasvim druga stvar. Znači, ako neko hoće ostavku vlade, ako neko hoće da ministri odu, oni mogu da odu, ali posle toga idu izbori, valjda. Dakle, ako tražite da se vlada smeni, ja ne mogu da ode dva ministra. Ili idu svi, ili ne ide niko. Dakle, ako idu svi, onda idu izbori, ali ja, recimo, začudo juče nisam čuo nikakav poziv za izbore. Već tako neke politički pozivi koji, kako ja vidim, prosto oni su direktno usmereni na ostvarenje nečih parcijalnih interesa i političkih, ali vidim i biznis interesi. Recimo, ova priča oko REM-a, pa iza toga se ne krije ništa drugo nego ova borba oko nacionalne frekvencije pete. A to opet ide u korist nekome ko želi da svoju televiziju ubaci u tu frekvenciju i time naravno 3-4 puta možda i više poskupljuje vrednost te televizije i prosto nekome direktno ide novac u džep. Ja pre svega to vidim, a vidim da, zašto to mislim? Zato što mislim, vidim da te televizije za koje se traži nacionalna frekvencija, oni podržavaju te proteste više nego bilo ko drugi. Znate, kad saberete 2 i 2, dođete do rezultata 4, a ne 22. Dakle, jasno je o čemu se tu radi, da su oni međusobno pomažu i da idu ka tim ciljevima, jer, znate, čime REM nekome smeta? Pa meni se čini da je to ta drama, da kažem, previše imate drame, dramatizacije, da je to ta drama oko nacionalne frekvencije, a onda se, naravno, napadaju ljudi iz REM-a oko bilo čega, oko svega i svačega, ne bi li se na njih izvršio dodatni pritisak da se ova petak frekvencija reši i to vidimo da je, nažalost, što je meni posebno krivo, jer mislim da neko namerno upliće strance u naše unutrašnje pitanja, da o tome se i pojedini evropski poslanici izjašnjavaju. Dakle, uzdiže se to na nivo nekog evropskog pitanja. A ovaj predlog oko ukidenja realitija, kako vam to... Pa to je sve u vezi toga. To je taj udar na REM, ali naravno i udar i na pojedine medije. Vidite, vi sad tražite da se ukinu neke televizije, neki štampani mediji, pa s kojim pravom? Na šta to liči da se ukidaju mediji? Pa znate, neko sutra traži ukinuti drugi mediji. Isto bi se našao neki bilo kakav povod, bilo kakav bi se povod našao da se napravi protest. 10.000 ljudi mi se ne bi bilo problem da se skupi, da se krene da blokiramo neki most ili nešto i da tražimo se ukinuti televiziju. Mislim, to nije put. Ja mislim da svi treba da smire loptu, da stanu malo na loptu, da ako neko misli da će sada tim pritiskom što izgleda 10.000 ljudi na ulice, da ne znam šta, da neko padne u nesvest od straha, mislim da je to apsolutno nerealno. Vlast se ne smenjuje na ulici, samo na izborima. Na izborima, a vidim da ovde zahteva za izbore nema. Treba se zapitati zašto nema zahteva za izbore, da li to neko neće izbore, nego kao što sam ja čuo razne opozicionare koji to kažu, e pa ne, ko se zalaže za izbore, taj radi za Vučića. Pa čekaj, pa kako, a onda znači šta, kako se menja vlast? Pa na ulici.
silom, sa puškama, kao što je ovde rečeno, pa neće to tako da ide. Mislim da prosto, i zato da se vratim od čega sam i počeo, mislim da uvode građane u opasnu zabludu. Da vi sa 10.000 ili 20 ili 30.000 ljudi možete da promenite vlast, da promenite legalno izabranog predsednika koji je osvojio 2.250.000 glasova na izborima pre godinu dana samo i to u prvom krugu što nikad niko nije radio, a vi sa 10 ili 20.000 šta? Pa to je statistička greška. To je realno statistička greška. Tako da mnogo toga, kažem, mnogo imate drame potpuno nepotrebne i neko, ja lično mislim, prosto imam taj intuitivni osjećaj, da cilj i nije promjena vlasti, jer na ulici ne možete promeniti, na izborima još manje. Nego je cilj da se vrši određeni pritisak, ne samo na članove REM-a, to je sitno, nego na vlast u Beogradu, da se ljulja taj naš čamac, taj naš brod, imajući u vidu sve ovo što se dešava i u Briselu i u Prištini, da nas pritiskaju da implementiramo nešto što mi ne možemo da implementiramo, dakle da puštamo Kosovo u Ujedinjene nacije, pa to je nedopustivo i nezamislivo, ili da priznamo, sad i to traže. Vidite, i Lajčak je pre neki dan govorio o međusobnom priznanju ponovo posle nekoliko meseci. Dakle, ja vidim to da nekome, da neko u Briselu ili bilo gde, možda i u regionu, se raduje tome da ovde postoje političke trzavice, politički problemi, opet verujući da će to da oslabi našu državnu poziciju, da će da nekako omekša predsednika Vučića, koji izuzetno čvrsto zastupa državne stavove i brani ovu zemlju u najtežim vremenima. Ne zaboravite da je rat u Ukrajini, rat na istoku Evrope, znači nikad teža vremena, ali on to radi, opire se, jasno je rekao svim ovim faktorima koji bi da nas pritiskaju da neće da popusti. I rekao je, kako je rekao, imam strašne bolove u desnoj ruci kojim potpisujem bilo šta od toga i imaću ih još 4 godine. Znate koja je to poruka? Pa to je poruka, znači, najgora koju bi oni mogli da čuje. Jer oni sve rade da bi on potpisao nešto. Neće da potpiše i onda mislim da su oni presrećni kad vide ove kolone na ulicu. I zato kažem, ima dosta te dramatike, te drame. Mislim da se skreće pažnje sa realnih problema. A realno je upravo što je predsjednik rekao i što je kod nas na osnovnoj strani, da će Kurti sada ovih dana da preduzme totalnu okupaciju i totalni teror nad našim ljudima. I onda ćemo da vidimo sve ove koji tu, ne znam šta oni traže uopšte, za čime oni tuguju sa pivom i ne znam čime. Šta će onda da kažu kad tamo dole realno počne da se dešava pravo nasilje? Da li će i tada da izađu protiv nasilja, protiv Kurtijevog nasilja koji puca na decu, koji svašta radi, koji svaki dan maltretira ljude, pretresa, hapsi, prebija i puca na ljude. Svakih mjesec, dva, on po nekog upuca, odnosno i njegovi sa dugim cevima. Da li će tada izađu da se bore protiv nasilja ili će tada reći ne, mi smo samo, dovoljno nam je oko REM-a malo da to, mi smo oko toga i sad idemo svojim kućama, a Vučić neka lomi glavu i neka brani onaj narod dole koji se nalazi po dugim cevima. Dakle, zato i kažem, mnogo ima dramatike oko ovog skupa koji je ništa posebno viđen i pre 2-3 godine je bio takav, još veći je bio skup od 14-15 hiljada ljudi. Ali ima mnogo demagogije i patetike sa strane ovih koji su juče išli. Ja mislim da svi treba se uozbiljimo da sednu vlast i opozicija i da ovu skupštinu koja je najavljena da ne koriste za mitinge nove, nego za pravi dogovor oko budućnosti ove zemlje. Ja mislim da su ovde roditelji te dece, ti koji treba da govore u ovim danima i prethodnim danima, da je trebalo oni samo da govore. Ja kad vidim da neko u ovim trenucima, kada je zaista dramatično, kada se Srbi dole bore za život, kada vidim da neko politizuje stvari, da se bavi politikanstvom najobičnijim, znate, meni kao građaninu prosto je muka od svega toga. Ja to ne mogu da gledam. I naravno, ajde, kao novinar, moram to da radim profesionalno, ali ja lično vidim u kom trenutku se sve ovo dešava. Pa sačekajte bar da rešimo ove probleme, sačekajte da prođu dani žalosti. Nemojte... Da, nismo. Pa znate, ali sve, znate, u ovoj zemlji sve može se relativizuje. Sve, kažu, sve je to za dobro. Pa nije ovo za dobro. Ovo, ako su ljudi neki opravdano nezadovoljni i s pravom i treba da budu, ali nije ovo vreme da se blokiraju mostovi, da se traže nečije glave i tako dalje, nego vreme da zbijemo redove, a ako treba na izborima da se opredelimo, a verujem da će možda i morati da se opredelimo na izborima, i onda ćemo videti ko zaista ima većinu. 27. maja je ta sednica Skupštine Srpske napredne stranke. Pre toga predsjednik najavio ovaj skup u Beogradu. Kakve odluke očekujete da bi mogla da donese? Prvo da kažem oko tog skupa i kad govorimo uopšte o broju ljudi koji izađu na ulicu, vi ćete vidjeti 26. maja ćete imati najmanje desetostruko više ljudi na ulici koji su drugačijeg političkog opredeljenja. I kad bi se vlast birala tako... Na ulici. Na ulici, brojanjem ljudi na ulici i
po tom principu bi razlika između Vučića i opozicije bila možda još i veća nego što je na izborima. Ali to se tako ne radi. To se radi na izborima. To koliko vi ljudi izbrojite na ulici, to nije demokratija. Tako se država ne vodi, tako se jedno društvo ne organizuje. Za to postoje izbori. Na tim izborima učestvuje kogod želi, kome to zakon omogućava, a ne onaj koga želi kao svog protiv kandidata da izabere ona druga strana. Jer oni sad hoće Vučiću da zabrane da se kandiduje. Zašto? Zato što je onda pobeda Srpske napredne stranke izvesnija. Sasvim sigurno kada je on nosilac liste i on jeste snaga te stranke i motor i pokretač i to je stvar njihove političke odluke kako će oni da organizuju svoju stranku. Znači, manite se brojanja ljudi na ulicama, izbrojite biračke listiće kada se završe izbori. To je cela priča kada govorimo o promjeni vlasti. Sve drugo je nasilje, sve drugo je uvođenje Srbije u neku anarhiju, ko je jači, ko ima više ljudi. To je besmisleno. Čak i po tim kriterijumima, ovi koji su se juče okupili tamo su neuporedivo slabiji od ovih drugih i njima bi se obilo o glavu kad bi nekim, ne znam, čudom to postalo, da kažem, to postala metoda određivanja toga ko će biti na vlasti. Kakve odluke očekujem? Pa evo, mi imamo ta, da kažem, tri moguća scenarija koje je Vučić najavio. Ja kako to vidim, svaki od ta tri scenarija podrazumeva izbore ili neku ozbiljniju rekonstrukciju vlade koja bi opet bila nekog, da kažem, kraćeg mandata, pa bismo izbore imali možda ne na jesen, a ono na proleće sledeće godine. I sad, evo, to je šansa za ljude koji žele da promene vlast. Znači, ja ne sumnjam da će izbori biti u roku koji je kraći od godinu dana. I onda... Svi izbori, mislite, osim predsjedničkih, verovatno, jel? Pa i to je opcija koja je na stolu. Da, da, da. Pa svi moraju, eto, po zakonu moraju. U toj situaciji, ako bi Vučić podneo ostavku, koja je jedna od opcija, on ne bi mogao da se kandiduje na sledećim predsjedničkim izborima, jer bi mu ovo bio drugi mandat. Nema veze što ga nije završio... Da, da. Do kraja. Do kraja, da. Mislim, eto, on je, da kažem, spreman i na to. Ali zabraniti njemu da se bavi politikom? Pa o čemu mi pričamo? Da li vi ljudi, da li iko u Srbiji želi da živi i da li to smatra, u takvoj Srbiji, i da li to smatra demokratijom, gde je normalno da se nekome zabrani da se bavi politikom. Bez ikakvog razloga, bez ikakvog zakonskog pokrića, bez ustavnog pokrića, bez ičega. Da. Jeste li očekivali da... To je nasilje, razumete? To je nasilje, to je promocija nasilja, političkog nasilja. Da, jeste li očekivali da ovi zahtevi tog dela opozicije da budu nekako više fokusirani na tu bezbednost. Sednica Skupštine u četvrtak na dnevnom redu je upravo bezbednost. Jer ovde vidimo, na primjer, šta je mogao da uradi ministar policije? On je uradio više nego što možda i neko je očekivao. Sve je uradio. Uhapšeni su svi krivi. Odmah je uhapšen jedan i drugi napadač. Pojačane mere bezbednosti u školama. Ja verujem da i opšta bezbednost, povećane su mere možda koje mi ne vidimo ovako laički golim okom, ali sigurno da je bezbednost povećana. Upravo zbog tih dve, tri nedelje su veoma bitne posle takvih potresa dok se slegne to i ovo što je rekao Dejan. Dakle, predsjednik je rekao da će i ovim roditeljima, dakle, svi njihovi zahtjevi koji su apsolutno opravdani. Sve mogao direktor bije. Ti ljudi. Ne, ja govorim sad o zahtjevima roditelja nastradale dece. Da, naravno. To su potpuno zahtjevi koji se apsolutno tiču bezbednosti, tiču se dece. Pa ne može, znate, ovdje je bio ovaj dečak koji upucao ovu decu, on je, ne znam, neki šamar dobio, neku ćušku, pa je navodno zbog toga bio ogorčen. To je bilo nekoliko godina ranije. Da, pa je bio ogorčen na vršnjak. Pa ne može direktor bije ili bija se bave kome udario šamar u školi. To je neozbiljno krajnje. Treba se bavi neke socijalne službe, pedagoške, ne znam ko treba se radi. Ali ovo je bitno. Jedini ko stvarno imaju pravo da postavljaju zahteve su ti roditelji. Predsjednik je rekao, svih sedam zahteva njihovi će biti odadoša. Iako su neki zahtevi malo komplikovani, nije lako ih izvesti, ali sve odadoša. Da, ali tu nema ni jednog političkog zahteva. Tu su apsolutno neki racionalni zahtevi koji se tiču bezbednosti dece. Ali vidite, Marija, niko juče nije pomenuo te zahteve na ovim skupovima.
te zahteve roditelja nije rekao, e, odlično, evo, ili ne mora kažu odlično, evo, da konstatuju makar da je država će ispuniti i pristala je apsolutno, što je normalno, što i mora da se uradi, jer oni su jedine, najveće zapravo žrtve svega ovoga su te porodice i sve druge porodice, pazite, i ne samo ove porodice koje su stvarno podneli najveću tragediju i gubitak dece, nego i ove okolo iz te škole koje su traumatizovana ta deca. Pazite, neka deca su preživela taj masakr i videla su taj užas, pazite, to su traume možda i za ceo život, pogotovo za tako malo dete, da vidi tako nešto, takav pakao da prođe. Razumijete, njima je realno potrebna pomoć. 156 stručnjaka je upućeno u naše škole da razgovaraju sa decom, da ih smire, da ih pokušaju, da ih vrate u neku normalu, koliko god je to naravno moguće. Dakle, to su realna pitanja, to su realni potresi, a ne REM. Razumete, kakav REM, o čemu se radi, kako su odmah to na svoju vodenicu, odmah bi oni da pričaju o svojim televizijama, o svojim biznisima, razumete, tu su biznis projekti. Kad pričate o REM-u, odmah gledajte gde je tu biznis, gde je tu ko je vlasnik medija, šta njega zanima i tu koga podržava politički i medijski. Razumete, ali to je toliko providno, ja zato kažem, drame ima i sa jedne i sa druge strane, i vlast i opozicija, i to je aj neki folklor naš. Ali ova patetika, ova demagogija kojom se služe da bi prikrili zapravo prave interese političke i poslovne, meni je to odvratno i ja vam kažem, ali posebno je degutantno što se to dešava u praskozorje možda nekih jako teških i ozbiljnih stvari koje mogu se dešavaju na Kosovo i Metohije, jer vi vidite da je Kurti čovek koji ne poštuje ništa, koji ne poštuje ni potpise, koji po meni je apsolutno jedan bezumni mrzitelj Srba koji želi Srbe ili da ih nema u toj pokrajini koju on privremeno sada vlada, ili ako ima, da izazove sukobe i da za to okrivi te Srbe. Pa jeste najugroženiju zajednicu u Evropi sigurno u ovom trenutku, da njih okrivi i optuži za izazivanje nekih nemira, nekih sukoba, da su oni navodno nasilnici, ti ljudi koji bukvalno se noktima drže za svoju dedovinu. Ovako je rekao Alisin otac, evo na početku sam ga pominjala, pa samo da ga precizno citiram. Da. Kaže, znate šta je interesantno? To što ovih dana ljudi koji su sravnjeni sa zemljom, ljudi koji možda još uvek nisu ni svesni šta ih je snašlo, koji su u bolu i stanju šoka, su najsvesniji i najrazumniji. Od svih ovih priča ko je krivi, šta je krivo, oni su napisali jasne i tačne, precizne zahteve. U osnovi njihovih zahteva su deca. To nisu ultimatumi. I obratite pažnju, obratite pažnju da su svi njihovi zahtevi ispunjeni, predsednik, i to munjevito, tu nije bilo oklevanje ni sekunde. A ovi zahtevi, ovi drugi zahtevi koji su političke prirode, vidjet ćemo da li će jedan od tih zahteva biti na taj način ispunjen. Osim ako ne bude dogovor. Jedino u formi dogovora i kompromisa, ali u formi ultimatuma, to sigurno nijedan neće proći ultimatum, a ovo za roditelje... Predsjednik je rekao da je on spreman da se razgovara o svemu. I sva pomoć. I o medijima, i o realitijima. I naravno da negde svi smo svesni da postoje mnoge negativne stvari u našem društvu protiv kojih moramo se boriti. Nisu bili na protestu. Ti ljudi, i ne treba naravno ni očekivati, ali ti ljudi nisu izašli da sad oni tu dižu neku dramu, razumete? Već neko potpuno ko je samo politički poznan da to radi. Pritom, to su stranke koje su to organizovali. Sam pitao koliko košta organizacija. A mislite da je juče na tom skupu bilo... Zamislite samo koliko košta organizacija. Ljudi koji su zaista izašli zbog toga što se dogodilo i koji nisu želili da budu deo tog političkog folklora, tako da kažem. Verovatno, mislim da razumete. Iako je jasno bilo da su organizatori tog protesta... Oni nose onaj transparent na kom piše Srbija protiv nasilja. Vi imate ljude koji ne prate medije kao što mi pratimo, kao što političari koji to organizuju, prate i oni misle... Sumnjam da bi stali iza Srđana Milivojevića ili... I oni misle da je to neki iskaz građanskog jedinstva, došli sa svećama, sa cvećem i tako dalje. I onda su verovatno u nekom trenutku juče mnogi od njih shvatili o čemu se tu zapravo radi. Da to nije skup na koji su oni mislili da idu, nego da je to politički skup. Ali ja sam, znači, samo da se vratim na da li iko normalan može da zamisli bilo koga koji je izgubio nekog dragog ovim pucnjama ili roditelje dece koje su pretrpela traumu, znači to su ovi roditelji dece iz Ribnikara, kako ovde skače sa pivom, peva, pravi neku karnevalsku atmosferu. Pa njima je to gadno da gadnije ne može
ne može biti. Razumete? Znači, to je potpuno, ne znam kako da kažem, ono, neka vrsta sejrenja nad njihovom sudbinom, nad tim teškim zločinom, jer je iz ugla ovih koji ovo organizuju taj zločin odlična stvar, dao je povod da oni krenu da politički da politizuju celu priču i da sve prebace na politički teren i da pokušaju nasiljem od kog su njihova deca stradala da izvrše politički prevrat. Jer na izborima ne mogu. Kad izađu na izbore, oni dobiju 1,5 milion glasova manje. I ja njih, da kažem, onako zdravorazumski i makijavelistički gledajući, ja to mogu da razumem. Znači, tu vrstu nemoći, da ti na izborima ne možeš da priđeš na manje od 1,5 milion glasova. I onda tražiš sve moguće načine kako da uzdrmaš vlast, kako da fizički ukloniš vlast, pa i na ovo, preko ove najgnusnije politizacije nečega što je do srži potreslo celu naciju. Vidite, nije samo stvar u politizaciji, stvar je i u pozivu na nasilje, na skupu protiv nasilja. Imamo u vidu ovog novinara Brkića, koji je pozvao da se predsjedniku otkine glava, a da klinci uzmu puške. Pazite, protest je formalno upravo i bio zbog toga što su neki klinci uzeli puške i poubijali ljude. A on poziva klince da uzmu puške i sad ubijaju drugi ljude. Pazite o čemu se radi. Ali sad neko kaže, zašto sam ovo rekao? Neko kaže, ali ne, on je ubačen, taj Brkić. On je nama ubačen i podmetnut. Vidite, ja malo se duže pamtim. Sećam se ovog protesta 1 od 5 miliona kada je bio. I tada su došli u jednom trenutku politički lideri, Dragan Đilas, Vuk Jeremić, ne znam koji još tu sve bio. Oni su bili izviždani na tom protestu i rečeno im je da se sklone u 8. red ili 18. red i da nemaju tu šta traže na čelu tog protesta. A vidite, ovog Brkića niko nije izviždao. Niko nije rekao skloni se čoveče, šta pričaš, što ti si ubačeni. Ne, oni su njega kao svog tu držali. I političari takođe su nosili na prošlom, doduše, protestu onaj transparent. Na ovom nisu smeli, nego su oni stali u drugi red. Pa su kao neki niži tamo, ne znam ja, njihovi saradnici. Dobro, ali 1 od 5 miliona kasnije. Čekaj, a što nije izviždan? Izvinite, molim vas. A zašto Brkić nije izviždan i rečeno čoveče, provokatoru, odmakni se? Zašto? Pa zato što možda tu ima nečega u pozivu na puške, na klinci da uzmu puške. Razumete? A kažu, on je podmetnut. Samo to ću ja kažem. Dakle, ajde da, malo... Izvini, Bojana, evo, znači ne da tu možda ima nečega. Nego to se videlo narednih dana. U blažoj formi, ista stvar je ponovljena. Znači, imali smo Jovu Bakića koji je rekao da će oni juriti Vučića i naprednjake po ulicama. Imali smo Bojana Pajtića koji kaže Vučiću nećeš, ti možeš da ideš eventualno u Dubaj ili Moskvu ako stigneš dotle. To su preti nasiljem. Imate Senu Todorović koja je osnivačica NUNS-a koja je 10 minuta nakon što je Milovan Brkić to izgovorio, napisala na Twitteru Milovan Brkić bi bio bolji predsjednik od Vučića. Razumete? Ja ne znam da li ste vi to objavljivali, da li vaši gledalci znaju šta je taj čovek rekao. Znači da je opsovao majku Vučiću koristeći njeno ime. Pozvao je mlade ljude da uzmu puške, da se Vučiću otkine glava. Vi razumete, znači sad neko ko razmišlja slikovito, poput mene, kad stvarate slike u glavi, kad deca koja su se zatekla na tom protestu čuju nekog ludaka, ja moram da kažem, koji govori o otkidanju glava, znači kako to utiče na tu decu. Ajde, pustite sad realitije. I kad se priča o realitijima, onda se ne priča o realitijima na ovim televizijama. Onda se ne priča o tome da je reality u Srbiju doveo organizator ovih protesta. Samo drugi organizator ovog protesta je čovek koji je pozvao da se predsednik i njegovo dete, odnosno sin, da se nađu u šahtu kao Gadafi. E sad vidite, kako je završio Gadafi? Evo i ja bi time završio ovu priču. Gadafi je završio tako što smo bukvalno otkinuli glavu i još po neke delove tela da sad o tome ne govorimo. Ali da su to uradili, to su bili klasične ubice, i to sadističke ubice, koje su ga, posle su ti isti ubili američkog ambasadora, samo mesec dana kasnije. Ali Libiju su, evo već 12 godina, ti, 12 godina tamo traje građanski rat posle smrti Gadafi. Oni su mislili, evo, diktatora ćemo obesiti, otkinut ćemo mu nešto i ubit ćemo ga i otkinut ćemo i glavu i to je to, idemo u bolji, tako su obećavali, u bolji život, u svetlu budućnost. Libija se neće još 50 godina oporaviti.
a bila je jedna sa svim pristojna, srećna zemlja, gde su čak i neki naši ljudi išli da rade i zarađivali dobar novac. Ko danas ide u Libiju da radi ili ko bi pomislio da ode bilo šta tamo u Bengazi ili negde. Razumete, to su pozivi na Gadafija. Dakle, a to je taj koji zove na priziva Gadafija za predsjednikovog sina i za predsjednika, taj organizator, glavni organizator, juče govorio... On je potpisao tamo on je potpisao taj prijavu za MUP, ali on je govorio juče najduže od svih na tom skupu. Tako da ja vam kažem, samo malo normalnosti, malo više da se upamet uzmemo, da ne dozvolimo da nas na te neke jeftine trikove preveslaju kao nekada, da znamo da moramo sada se skoncentrišamo oko svojih državnih i nacionalnih interesa, a Srbi na Kosovu i Metohiji su ono što realno moramo da branimo, kao i roditelje ove dece stradale u tragediji i svu preživelu decu koje su traumatizovane. Hvala mnogo što ste bili ovde danas. Hvala vam.